nisu kritikovali, a mi smo u stvari, što kaže Željko Mitrović, bili samo veseli. U realitiju svaku trudnoću otkrije ginekolog nije. Kako se osjećate posle elite, pre elite? Kao elita. Kao elita. Pa normalno. Slušaj. Ne bi se nešto drugo rimovalo, neću da kažem. Anita, ti to već imaš. Hvala Bogu. Što su svi podmireni u ovoj emisiji, pa šta je ovo? Koga se tiče tvoja seksualnost? Pa mene i mog dečka. Da je tvoj lični, ja ga stavim na kupujem, prodajem. Šta misliš, koliko će cenu da ima? Još ako ga pa približno kao moja nagrada koju sam osvojila. Hoćeš da uradimo to? Stavimo ga sad, da licitiramo ga kod tebe na Instagramu? Može. I da vidimo koliko će da ostane. Može. I da damo u humanitar svrhe. Može. Što ono da dobijemo menstruaciju? A pored Đezovića, kako se osjeća? I sise mi rastu. Tata, upravo sada, evo u ovom momentu, piše statuse i pisao je prethodne date, dane i objavljuje njene slike i pljuje je na najgori mogući. Koga? Čerku? Čerku. Asmin i Anneli se tajno čuju, Stanijan i Nesuti, šta joj radi iza leć? Ja se baš radujem zbog toga. Čekam vas subota u 17.